Mihajlo, nije lako sad, od svega što se dogodilo, lomilo se i prelomilo, na kraju ipak u njihovu korist. Mada u situacijama kada se lomilo, neka presuđivanja su možda odlučila meč. Šteta je 83-81, a mogli ipak bolje. Moralo je bolje, mislim, jednostavno vraćamo se, dosta smo utakmice u ovom egalu i dobijali prošle sezone. Ja znam da sad će sigurno svi da govore kako mi ne igramo, generalno ne igramo. Ne igramo, delujemo jako neuigrano, ekipa nas je tom pasivnom odbranom neutralisala, nam je taj pik, izguravali su tu pik, evo mi to nismo uspeli da napadamo, nismo bili konkretni, nemamo tu dubinu u napadu, jednostavno i dalje pobrojimo sa tom unutrašnjom igrom, nemamo tih igrača koji preti opasno i koji bi protiv kada istremo utakmicu protiv nas, pripremali da brane kao što oni su imali ovoj situaciji Zorčića, ispod Poša i Majstorovića s polja, jednostavno i opet smo imali rezultat gdje smo mogli na 74-71, gdje po meni neshvatljivo. Znači neshvatljivo da ja ne mogu da zamerim igraču koji to napravio, to je napravio Nenadić koji nas je doveo do tih užetaka, videli ste sami svojom igrom. Da. Opet mogu da kažem da se rađe jedan novi Žika, slobodno mogu da kažem. Jedan momak koji će sigurno ubeležiti ovo prvenstvo. Trebamo da sačekamo Petrovića da se uigra, dečko je tek nedelju dana sa nama, to se vidi po njegovom ulasku u meč, još njih se dovoljno upoznamo radi, znači rada. Opet govorim, nemamo te termine jutarnje, ne možemo dovoljno se uigramo, ušli smo u neku improvizaciju, jedan play ne može da organizuje sve i to je to. Mislim da trebamo podignemo glavu i da probamo se pripremiti za sledeće, se podignemo za utakmicu protiv Aleksinca koju igramo tamo, da pobedimo, da jednostavno krenemo pobedu. Malo je bilo raspoloženih igrača, tako kažem, razigranih. Rašić imao jednu minutažu pa je zastao. Nenadić ipak nekako vukao. Filipović nije uradio ono što se očekivalo, dobro su ga držali. Očuvali su ga, opet kažem, nema ko da povuče s tog pika ili nema ko da imamo dubinu napadu i oni su bukvalno brani samo stvore perimetar 1-1. Odlična stvar je ta što smo jednostavno, mislim, morate shvatiti. Mi ove godine nema tog iskustva koji smo imali. Upravo tako. I to je vidno. I onda u tim nekim egala završnicama videli ste da u jednom trenutku oni su gotovo u nas, bukvalno su nas molili da ih dobijemo, videli se sami. Mi jednostavno nismo imali adekvatne rešenje u napadu, nismo davali koše koje smo trebali. Generalno sezona pred nama, dosta tada stvari se menjaju, da budemo strpljivi, da li momci krenu da igramo koše. Upravo to. Sezona je duga i ima još vremena. Glavu gori, idemo dalje. Tako.